Ja sam u toku sa ovim i znam da je Zoran Krstić rekao da niko u Srbiji nije želeo da se prihvati ovog posla, da skine ovo zlo, da tako kažem, koje je pretilo ljudima i u ovoj zgradi, a i svim onima koji su prolazili. Nije pretilo i ne pretili dan danas, nego to priča... Pa dobro, ali se okretala na sve strane. To priča oni koji ne znaju tehnologiju krana. To je, u tome je ceo problem. E, mogla ona da padne kad duva jak vetar? Nikad ne može da padne. Dok se okreće, ne može da padne nikad. Ako se ne okreće, onda može da padne. Građani imaju pravo na strah, je li tako? A oni kad idu preko mosta, ovaj dole, uvek imaju strah da će most da padne. Da, a ovi što stanuju ovde? Pa i ovi avioni padaju često. Aha, vi se duhoviti. Oni češće padaju avioni nego krenuli. Ljudi se ne razumeju to da li može padne ili ne može padne. E, to je problem u tome što neko, znaš, rekao da će to da padne, a rekao neko to ne zna. A da su pitali majstor Niđu, on mi je rekao da to neće nikada padne. Tu sam uvijek. Evo. Dobro. Reci mi, vi ste radili... Gde? Progres Pirot. U Progresu? Da. I kako ste se rešili? Ko vas je pozvao? Na koji način ste doneli odluku da radite nešto što niko nije smeo? A hoće oni da ga skinu i hoće da ga prodaju. Skupilo se društvo i hoće da proda kran, a kran nije njihov. A mi smo ti koji hoćemo da ga skinu. A to je, kran je čiji? Kran je vlasnik firme iz Niša. Firma iz Niša sa vama razgovarala ili... Sad ulazimo u neke svojinske detalje koji nisu bitni, da. Ne, ono što je za mene bitno... Možda nas slikate ovako, ako hoćete, dobro, evo, to, ono slikali za, smo se. Ne, ono što je da. Za mene bitno, je li ovo teško se uradi? Pa nije teško ko zna. Samo realno se mora se ispoštuje i ništa više. Da. Koliko će vremena trebati za ovo? Pa, dva dana. Dva dana? Da. Je li opasno po vas do kraja? Vi ste to radili, postavljali kran? Evo ga. Postavio u Progresu samo za to? 40 godine sam radio. Ste ovo postavljali? Da, on ga montirao. Vi ste ga montirali, ovaj kran? Da. I niko ne mene pitao za demontažu, a ima koji su dolazili kod mene da me pitao za demontažu, ovim radnicom. I ko vas je pozvao da ovo radite? Da, preko sa njim. Vas dvojice. Dobra, ovo što sam pitao njega, on čovjek tako rezonuje. Recimo da stanujete ovde, a da ne znate ništa o ovom kranu. Jel bi se plašili? Pa naravno, mogu da se plašim, ali pošto znam da ne bi se plašili. Sigurno da ne može da plašim. Sad naravno ne radite nigde, u penzijstvu. U penzijstvu, da. Hoće li ovaj da nas gazi, da se pomerimo? Njim sam angažovan da radim, pošto sam tu. I ko će da vas plati? Ko brine o ovom? Vlasnik iz Niša? Pa to je vlasnik. Pa važno da se skloni, da ga sklonimo, čije to nije bitno. I šta sad sve treba da uradite? Sad će ruku da okačam. Sad će sreo spustam. Sreo to. Ko je bio gore? Ste se peli vi? Penjali smo, ima sad drugi gore. Ljudski vas pitam, jel vas nije strah? Pa jeste, pa strah. Nije strah što da je strah. Normalno da ima, postoji strah, ali zato smo malo iskusni za to i pažljivo radimo i tako da. Ali ovo se dugo čekalo, što niste se ranije... A vre, niko nije napitao. Niko vas nije zvao? Ja sam skidao, smo na bolnicu bili smo, isto opština je, inspektori su koji su angažovali, ja sam skidao na bolnicu, to je bilo isto bolnicu. A kako se vi zovete? Nikola. Koliko ste godine radili u Progresu? 40. I šta pune sad, 40 godine. Šta sad kažete u Progresu? Ovim zgradama koje stoje ovako? To šta ćeš, nema ništa. Ja sam poslednji izašao iz Progresa, jer je to... Jesu vam dužni? Tako. Dužni su mi. I vama i mnogima? I mnogima. Ali to je druga tema? To je druga. Ja nisam ni tuževljio, nisam ni tražio na poravnanje, isto Zoran, Bego i tako. Jel vi vodite ovaj posao? Vi ste čovek koji je šef, da tako kažete? Nisam ja šef, ovaj je šef, ali ja sam. Ali vi najviše znate? Pa znam, isto i on zna. Dobro. Hvala vam puno i srećan rad. Hvala vam.